You're a winner! Zdravo, Mišo, naša buduća naučnička uzdanice. Kako napreduju pripreme za takmičenje iz matematike? Slušaj, ne oklevaj. Ako nešto nije jasno, tu su tetka i teča da razjasne. Ha, tu ste. Tu ste, ali preko Skype-a. Šta ima u Japanu? Pravo da ti kažem, jedem sushi. Osuših se. Sushi je zdrav. Nego, hteli smo da čujemo kako napreduju pripreme za takmičenje iz matematike. Od juče nam nisi poslao ni jedan matematički problem, pa smo se malo zabrinuli za tebe, znaš? Ne rešavam više matematičke probleme. Odlučio sam da se ne bavim prirodnim naukama. Molim? Kako to sad odjednom, pa ti imaš same petice iz svih prirodnih nauka? Same petice, jao! Imam, ali mislim da tu nema perspektive. Šta? A ni uzbuđenja. Tetka! Nije mi dobro, nije mi dobro. Biće sve u redu. Pa šta će da bude sve u redu? Pa vidim, pa vidim šta radi. Pa, hajde pa da ispitamo. Pa Mišo, što radiš? Mišo, molim te, dušo tetkina, i šta ti sad odjednom da nisi bolestan? Jo! Nisam, tetka, samo hoću da pronađem sebe. Znao sam. Hoće da pronađe sebe. Znao sam, za sve su krivi, Daro, tvoji psiholozi. Moji psiholozi? Ma da. Moji psiholozi? Pustila si dete da se druži sa psiholozima. I šta je rezultat? Traži sebe. Umjesto da rešava matematičke probleme. Teču, nemoj da se ljutiš. Ja samo želim da budem uspešan u nečemu kao što ste i vi. Ali zašto? Pa mi bismo da budeš uspešniji od nas. Mislim da je vama jasno da je to nemoguće, čak i u teoriji. Nauci, nikad ne smeš da podcenjuješ teoriju. Nikada. Od nje sve počinje. Ajde, pričat ćemo kad se vratite sa tog simpozijuma. Ćao. Čekaj, ne možeš. Moramo sad. Hvala vam što ste mi poklonili tablet da bismo bili stalno u kontaktu. Ali Skype nije za porodične rasprave. Kad se vratite iz Japana iduće nedelje... Iz Japana produžavamo za Australiju, to je odmah tu. Komšiluk, tako reći. A naši prijatelji pravi jedno fenomenalno istraživanje i onda su oni nas pozvali i mi to ne možemo da propustimo. Nikako, to je veoma važno istraživanje, da. Znao sam da ćete me prevariti. Pravi naučnici nikada ne varaju. Neću da pričam s vama ni preko Skype-a. Ćao. Pravi naučnici nikada ne odustaju od postavljenih problema. Angažovat ćemo sve raspoložive naučne resurse u Beogradu. I provešćemo te kroz geologiju, biologiju, matematiku, fiziku, astronomiju. Povezat ćemo ih sa 12 važnih tema vrlo interesantnih za mladog čoveka kao što si ti. Bez nauke, savremenom čoveku, nema života. Jer znanje je moć. A nauka je velika ljubav i strast, Mišo, dušo, tetkina. Dobro. Konačnu odluku ću doneti sutra, tako da danas imate još jednu šansu. Kako ćete me ubediti? Svaka prava naučna avantura kreće od fizike. Da, da, spremi se za fiziku. Da li imaš dovoljno godina i hrabrosti da budeš ekspert za fiziku i velike brzine? Skrati priču, daj da vidim šta ume ova mašina. Reci, Mišo, dušo tetkina, koji je to najbitniji deo automobila? Ono bez čega jedan automobil ne može da funkcioniše. Motor. To znaju i deca u vrtiću. Ti bi morao da znaš kako motor funkcioniše. Motor je uređaj koji, koliko se sećam, pretvara energiju u rad. Automobil koristi motor sa unutrašnjim sagorevanjem. Ključna reč je mehanički rad. Produkti sagorevanja, to jest ono što sagoreva u motoru, direktnim dejstvom vrše mehanički rad. Kako bi automobil mogao da se kreće, mora da se dobije neka energija, a ona se dobije sagorevanjem smješa u cilindrima. A kakve su to smješe? Šta to tačno gori? Gorivo. Uglavnom tako da oslobađa snagu preko prenosnog sistema. Smješa goriva i vazduha. Opa, zna dečko, zna. Za usmeravanje kretanja automobila koristi se volan. Za promjenu intenziteta brzine koristimo papučice ili kočnice, a za promjenu stepena prenosa služe kvačilo i menjač. Čekaj, polako, to je možda nabubao. Hoću još nešto da ga pitam. Kako se zakon inercije uklapa u kretanje automobila? Znam. Telo zadržava stanje mirovanja ili ravnomjernog pravolinijskog kretanja sve dok ga neka sila ne primora da se kreće. Kad se automobil pokrene, on pokreće i vozača koji je u njemu. Isto je i kad se zaustavlja. Vozač pokrene automobil koji zatim pokreće njega. Idemo na novi izazov, Mišo. Ne rade kočnice. Ne rade dok nam ne kažeš kako rade.
Čekaj, koliko znam, većina današnjih automobila koristi ABS kočioni sistem. U osnovi funkcionisanja ovog sistema su hidraulika, ulje, diskovi i dobuši koji su poređeni po delovima. Bravo, bravo! Pazi sad ovo. Usporili smo. Zašto smo usporili? E, to ti nama treba da kažeš. Sigurno je zbog sile trenja. Koje? Postoji sila trenja mirovanja, sila trenja klizanja, sila trenja kotrljanja i naravno sila otpora sredine. I sve ove sile su bitne za kretanje automobila. Tačno tako. Da ne postoji sila trenja, automobil ne bi mogao ni da se pokrene. Ne pomaži mu. I ne treba mi pomoć. Sila trenja zavisi i od uglačenosti tijela i podloge. Kao što znamo, na automobilu se zimi postavljaju zimske gume, da bi se što bolje kretao po zavejanim putevima. Ovo nije bilo loše. Predlažem da prekinemo ovu igricu i da se zaputimo na mesto gde se zaista uči. Da vidimo kako će se tu snaći. A koje je to mesto? Narodna biblioteka Srbije. Narodna biblioteka, da li se sećaš kad sam te ovamo dovodila? Bio si tako mali, a ja sam spremala doktorat, a ti si se... Tiho, ovo je biblioteka. Ovo je biblioteka. O, pardon. Pretpostavljam da sad prelazimo na matematiku. Tako je. Ispričat ćemo ti priču o Marijam Mirzahani. Ona mi je posebna. Marijam Mirzahani je prva žena koja je dobila prestižnu Filcovu medalju za rad iz oblasti topologije, geometrije i dinamičkih sistema. Osim matematičkog uspeha za dinamički sistem, ona je razbila i sistem dominacije muškaraca u ovoj prilično muškoj nauci. Trebalo je da prođe 80 godina od kada je ustanovljena Filcova nagrada, pa da na spisku dobitnika se nađe i jedna uspešna žena. Ta žena je u apstraktnu matematiku unela lepotu i eleganciju onako kako to samo žena može. Znate li vi da nju smatraju Marijom Kiriju matematici? Marijam kao dete nije pokazivala veliko interesovanje za matematiku. Više ju je privlačila književnost. Ali kada joj je mlađi brat ispričao priču o mladom Gausu, koji je izračunao zbir prvih 100 uzastopnih prirodnih brojeva, i Marijam je poželela da i ona učini tako nešto. Imala je sreću da je direktorka škole koju je pohađala u Iranu primeti i pružio je mogućnost da se dokaže na raznim takmičenjima i matematičkim olimpijadama. Matematika pokazuje svoju lepotu samo onima koje zaista vole. To kaže i Marijam. Ljubav prema nauci i radu uvek donese veliki uspeh i zadovoljstvo. A je li ona igrala igrice? E pa znala sam da će to da nas pita. Hajde, nemoj da se ljutiš. Ima valjda pravo ja tebe nešto da pitam. Tišina, ovo je biblioteka. Psst, mislim da bi bilo bolje da izađeš odatle pa možeš da nas pitaš šta god hoćeš. Jao, Kale Megdan. Čim dođem u Beograd, prvo ću se prošetati po Kalemegdanu, pa onda duboko udahnem kod pobednika, pa se nagledam Save i Dunava. Jao, da li se sećaš kad si bio mali, kako smo te vodili na Kalemegdan u pauzi između dva eksperimenta? Pa mi pregledamo rezultate, a ti skupljaš kamenčiće. Ili se sećaš? Koliko si se samo interesovao za geologiju, a? Pa i sada znam ponešto. Naravno. Temeljeno znanje ne ispari tek tako. Sećam se kako smo se zajedno igrali, kako si mi pričala jako zanimljive priče. O susretu čoveka i kamena. Smatra se da se prvi svesno izazvan udar kamena o kamen dogodio pre oko 2 miliona godina. Bio je to veliki uspeh stvoren dugim i strpljivim radom i odnosom sa prirodom. S vremenom čovek postaje veštiji u obradi i izboru kamena, menjajući spoznaju o njemu, ali i o samome sebi. Čovekova sposobnost da se prilagodi promenljivim uslovima života u prirodi imala je ključnu ulogu u njegovom razvoju i opstanku. Veliki je pronalazak bio kada je čovek iskru iz kamena trajno preobrazio u vatru, koja mu iz osnova menja život, uklanja hladnoću, strah od mraka, menja ishranu, produžava dan i međusobno druženje.
Nikako ne treba smetnuti s uma da se prvi čovek, kako bi zaštitio sebe i vatru od kiše i snega, sklonio u pećinu, tako da mu je kamen postao ne samo izvor toplote i oruđe, već i krov nad glavom, utočište i sigurnost. Živeći sa kamenom, čovek razvije osjećaj za oblik i boje, budi mu se estetski nagon i potreba da vidljivim znakom obeleži svoj život. Tako čovek u kamenu stvara kulturu i ostavlja prve belege svog postojanja. Nedostaju mi naše šetnje Kalemegdanom kad se nas dvoje vratimo. Možemo li sad malo da se vratimo fizici i automobilima? Kako ti kažeš, Mišo. Okej, Daro, izazivam te na trku. Izazov prihvaćen. To, pobeđujem te! Pazi na centrifugalnu silu! Centrifugalna sila je inercijalna sila koja se javlja kada se tijelo kreće po kružnoj putanji i usmerena je od centra rotacije. Točak se balansira da bi se povremeno raspodelila masa po obodu točka. Tada po cijelom obodu točka deluje ista centrifugalna sila. Na taj način se obezbeđuje ravnomerno obrtanje točka. Da li mislite da se uspeh svodi samo na takmičenje i pobedu? Ne, nikako. To je stvar ličnog izbora. Ima uspešnih ljudi koji su odbili nagradu koju im je društvo dodelilo jer je za njih mnogo važniji njihov lični uspeh. Raditi i stvarati u oblasti koju voliš. Kao na primjer? Grigori Pereljban. Stani na trenutak, uključi računar i pročitaj na netu. Ajde, što da ne, onako volim da tražim po netu. Ruski matematičar je na internet sajtu Arxiv objavio dokaz čuvene Poenkareove konjekture, a to je jedan od najvećih do sada nerešenih problema. Svi su govorili o njegovom uspehu, a 2006. je nagrađen Fieldsovom medaljom. Svaki matematičar bi medalju smatrao velikim priznanjem, ali ne i Pereljman. On je rekao da ga slava i novac ne interesuju. Pereljmana interesovalo samo da li je njegov dokaz tačan. On je, posle Aleksandra Grothendieka, jedini matematičar koji je odbio da primi Fieldsovu medalju. Osim ovog priznanja, Pereljman je odbio i prvu milenijumsku nagradu Clayovog matematičkog instituta u vrednosti od $1.000.000. Ali zašto Pereljman nije hteo da primi te silne nagrade? Njegovo obrazloženje bilo je jednostavno. Rekao je da je već dobio ono što je želeo. Pereljman je odbio čak i profesorsko mesto i povukao se iz javnog života. Šta je Pereljmana navelo na ovakve postupke? Možda je razlog u drugačijem shvatanju uspeha. Motiv njegovog rada je čista ljubav prema nauci, a ne novac ili slava. On je totalno neobičan čovjek i čist izuzetak. Uglavnom svi teže materijalnom uspehu. Činjenica je da je princip uspešnosti jedan od osnovnih principa u životu. Evolucija je najbolji dokaz. Prva živa bića nastala su u vodi u praokeanu pre oko 3,5 milijarde godina. Život na Zemlji nastao je s nastankom prvih ćelija. Ove ćelije su rasle i umnožavale se, to jest delile su se prostom deobom. Od praćelija prvo su nastali jednoćelijski organizmi, bakterije. Mnogo kasnije nastali su jednoćelijski organizmi predstavnici carstva protista, jednoćelijske biljke i životinje. Od protista nastaju prvi višećelijski organizmi. Proces postepenih i dugotrajnih promjena osobina živih bića tokom vremena naziva se evolucija, to znam. Tako je. Stablo života predstavlja redosled živih bića od praživotinja do kičmenjaka. Ono oslikava postepene promjene živih bića, to jest tok evolucije. Osnovu stabla čini zajednički predak živih bića. Grane na stablu predstavljaju grupe živih bića koje su nastale tokom evolucije. Znam kad se pojavio prvi čovjek, pre oko 2 miliona godina. Njegovom odvajanju od majmunolikih predaka pre 10 do 15 miliona godina prethodila je kulturna i biološka evolucija. Šta nam je posljednja priča za danas? Šta misliš? Da li bismo mogli da posjetimo zvezde pre nego što odemo na spavanje? Uspesi u astronomiji pre nove ere bili su kad su formirane tablice po kojima se kreću sunce, mesec i planete. Oni koji su znali kada će biti pomračenje meseca ili sunca, smatrali su se ne naučnicima, već velikim magovima. Tales je uspešno predviđao pomračenje meseca, a kasnije je Anaksagora objasnio taj fenomen. Svako novo doba donosilo je nove uspehe.
Sinergijom astronomskih i tehnoloških otkrića došli smo do toga da smo sletanjem na mesec napravili mali korak za čoveka, ali veliki za čovečanstvo, kako je rekao Neil Armstrong. I zaista je tako. Tom rečenicom se često označava uspeh u bilo kom polju delovanja. Ove godine napravljen je još veći korak. Astronomi su otkrili 7 egzoplaneta, zovu se tako jer su van našeg sunčevog sistema, na kojima je po prvim otkrićima možda i moguć život u našem smislu te reči. Te egzoplanete su blizu jedna drugoj i orbitiraju tako da je na jednoj polovini planete uvek noć, dok je na drugoj dan. Naučnici ovo otkriće nazivaju najuzbudljivijim u poslednjih 15 godina. Bližimo se odgovoru na pitanje da li smo sami i ovo najnovije otkriće je možda put ka još jednom uspehu čovečanstva. Uspehu zasnovanom na nauci i tehnici. Wow! A kojom temom ćemo se baviti sledeći put? Priznam da je putovanje bilo sjajno i voleo bih da se ponovi. Sledeći put pisat ćemo svetlošću. Molim? Pa kako je to moguće? Polje nauke je bezgranično, a to ćemo dokazati baveći se fotografijom.